večeras sam spremila obrade, znači pop rock, klasične muzike, čak i naše narodne, nešto što svi volimo i što svi znamo, svetsku muziku, da tako nazovemo, tako neke numere. Međutim, odlučila sam se da večeras kombinujem nastup sa električnim, da sviram i na akustičnom violončelu, što je onako negde ono sa čim sam ja srasla, i da izvedem za publiku na Zemun Festu i moje autorske kompozicije sa poslednjeg albuma koji je izdao PGP RTS, jer negde volim da predstavim i svoje stvaralaštvo, ali volim da izvodim i muziku drugih kolega i drugih umetnika. Mislim da je to negde važno da domaće stvaralaštvo ističemo u svakoj prilici, tako da će ovo biti jedan lep kolažni program za sve generacije, negde sudar stilova, žanrova, kao što sam nazvala svoj prvi album za PGP, zvao se Sudar. Tako da bude stvarno interesantno, festivalski, ali opet da damo i dozu ozbiljnosti i visokog umetničkog nivoa, što smatram negde izuzetno važnim i što pri svakom nastupu želim da istaknem.